Ruski kotlić je i ove godine okupio veliki broj učesnika, turista, zaljubljenika u prirodu iz Rasinskog i susednih okruga. Manifestaciji su prethodili radovi na uređenju plaže sa pratećim sadržajima i obezbeđenim parking prostorom, kaže direktorka turističke organizacije opštine Brus Jelena Radulović, izrazivši u ime organizatora zadovoljstvo velikim odzivom učesnika, ali i celokupnom realizacijom manifestacije. Ovo je 8. po redu Ruski kotlić koji se održava danas na jezeru Ćelije, ovde na plaži koje smo u proteklom vremenu preuredili. Ukupno imamo za kuvanje specijaliteta 32 prijavljene ekipe. Uz to imamo i turnir u odbojci gde je bilo 15 prijavljenih ekipa. I uz to imamo i likovnu koloniju gde imamo 7 umetnika koje će oslikavati ovo naše jezero danas. Ja sam prezadovoljna ovolikim odazivom učesnika i zahvalila bih se svima koji su danas ovde sa nama i pozvala bih sve da sledeće godine budu sa nama ovde u što većem broju i ovoj lepoj atmosferi. U dobrom raspoloženju najčešće su pripremani riblja čorba, gulaš i pasulj, a među najčešćim razlozima za učešće su druženje i ljubav prema prirodi. Veliki broj učesnika su stalni posetioci, poštovaoci prirode i aktivisti na očuvanju jezera. Mi kao udruženje prisutni smo praktično svake godine uvek na ovom predivnom mestu, jedna divna manifestacija. Mi smo imali godinu dana učmalosti, nigde nismo mogli, a pogledajte sad ljudi se kupaju, izašli smo u prirodu, pobeđujemo na neki način tu učmalost i svako ko dođe ovde i ko će tek da dođe, on je pobednik. U prvom reči bih zahvalio turističkoj organizaciji opštine Brus, mesne zajednice Zlatari na ovim ovakvim stvarima. Ja sam tu preko 10 godina kao kamper ovde. Mi čistimo onaj deo tamo i mi smo tu u funkciji svega toga, čuvari ekologije, čuvari sredine, čuvari svega onoga da bi sačuvali zdravu sredinu za našu decu. Kako manifestacija nije takmičarskog karaktera, pobednicima su proglašeni svi iskreni zaljubljenici u prirodu i poštovaoci dobrog druženja i zabave.